Prvi put sam ovde i došao sam ovde čisto da pokažem deci da ih malo razveselim magiju, da ih uvedem u svet magije. Da li si zadovoljan kako su deca reagovala? Da, prezadovoljan sam. Oni su divni. Ovu vaspitno-obrazovnu ustanovu pohađa 12 učenika sa Downovim sindromom. U toku godine više puta organizujemo ovakve akcije, druženje sa drugim školama, spajamo decu, organizujemo u gradskom parku razne predstave, tako da deca socijalizujemo. Downov sindrom karakteriše postojanje 3 hromozoma umesto 2 na 21 hromozomskom paru. Osobe sa Downovim sindromom imaju specifičan izgled. Izražene su mongoloidne oči, ali imaju probleme i u umnom razvoju. Ranom intervencijom defektologa i drugih stručnjaka usmerenom na decu do 3 godine života, u značajnoj meri se može preventivno uticati na nastanak pridruženih poremećaja i stimulisati psihomotor razvoj. Stručnjaci kažu da je zadovoljstvo raditi sa decom sa Downovim sindromom jer su druželjubivi i pokazuju brz napredak. Ako im se od ranog perioda pruži adekvatna podrška, oni mogu dosta da napreduju. Ono što je osnovna karakteristika Downovaca jeste ta njihova lepljivost. Oni su uvek nasmejani, srdačni, tako da mi, ja iz svoje prakse kažem da kad imam u odelenju dete sa Downovim sindromom, to je neki poseban doživljaj, mislim, stvarno pruža puno, jer sa njima ima velikog napretka i vrlo je bitno da se sa tom intervencijom počne u što ranijem periodu. Svetski dan osoba sa Downovim sindromom ustanovljen je 2006. godine, a naziv je dobio Paul Agdonu Downu, koji je prvi opisao ovaj poremećaj na sopstvenom detetu još 1866. godine, a tek 1957. ustanovljeno je da je uzrok ovog sindroma trizomija. Primenom prenatalne dijagnostike učestalost Downovog sindroma kod novorođenčadi je značajno umanjena. Lek za ovaj genetski poremećaj ne postoji, ali postoji širok spektar podrške koja može da pomogne osobama sa ovim stanjem i njihovim porodicama.